Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro u novi vlogmas Adrijane Džehverović. Jej! Danas ništa posebno u suštini. Sveti dan, sveti lagano. Sveti dan, nedjelja, lagano. Prvo ćemo popiti naš imunobooster, obavezno. Shot koji smo juče napravili. Koji si juče napravila? Dobro, malo sam ne, ja sekundu da je cedio. Pošto, jel te? Da. Da, održavamo svoje zdravlje, pogotovo sada kada idemo u hladniju zemlju, Švedsku, tako da se trudimo inače da vodimo računa o svom zdravlju. Tako je, a ovdje nam je i doručak, Sava nam je napravio doručak. Ovsena kaša. Sa tako je. To nam je nekako ritual. Generalno imamo dva izbora. Ili je to ili ovsena kaša, ovsena nema kaša. Trećeg. Kad smo nešto u žurbi i kada me mrzi da idem po hleb, prosto ajde razbijemo to ono, svaki dan jaja, pa nam se smuče jaja, onda napravimo lepo ovsenu kašu i nekako sam ja više zadužen za to. Tako je. I danas idemo gde? Da, idemo danas da obavimo građansku dužnost, idemo da glasamo. Pa ćemo onda malo obići i neke članove porodice, čisto da se pozdravimo, jer u utorak u 6 ujutru krećemo za Švedsku. Ne, krećemo u 6 ujutru. Ne, zapravo od kuće krećemo u 4, možda da. I ranije u 3. U 3. Ali let nam je u 6. Tako je, služite se. Evo, jedan tebi, jedan meni. Hvala. Domućkati, ti si to odradio. Ja sam to već odradio. Kako preslatko izgleda. Čekaj, ali šot, znači nemoj da mi ga degustiraš. Ne, šot. Živali. Odličan. Kiselo ljuto sve. Uglavnom posle doručka uzimam svoje suplemente. U stvari nekad posle doručka, a nekad uveče pred spavanje. Evo, ovo ja pijem. Ovo su uglavnom vitamini posle trudnoće i za dojilje. I naravno koristim ovaj kolagen, Kruksov kolagen i jedva čekam da prođe bar 2 mjeseca da vidim rezultate. Baš dosta pozitivnih iskustava o ovom kolagenu, tako da baš me zanima da li radi posao. E, ovo nam je ovsena kaša i ja uvek volim da napravim katastrofu od ovoga, zato što volim da mi sve bude pomešano. I onda tek jedem. Tako da idem sada da pojedem ovo. Zdravo ljudi, ovo je moj današnji outfit. Mama me obukla kao neku bakicu. Kao neka bakica sam. Ali sam slatka. Slatkica sam. Mama me obukla da idem ovako da glasam. O, mama. E, spremni smo. Ovako sam se obukla, čizme, ove pantalone koje su mi ogromne, nisam znala da su mi tako velike, ali nema veze. Imam ovu bluzu i preko ova jaknica. I spremni smo, idemo. Pa ljudi moji, mi smo obavili svoju građansku dužnost i idemo sada ka Južnom Banatu. Dobar dan, pa dobro, Sjede. Pa dobro. Idete na glasanje? Idemo. Na glasanje da obavimo svoju građansku dužnost. Jeste, lepo, došli smo. Mora da se obavi. Došli smo do Kačareva, poveli smo i ovu lepoticu. I vozi malu unukicu. Šećer moj male. Ja više volim ovaj šećera nego glasanje. A dobro, nema veze, ali to mora da se odradi, jel tako? Mora. Nažalost, Savina mama nije tu, otišla je da radi, tako da smo... Ona je morala svoju građansku dužnost da obavi pre posla. Tako je. Tako je, otišla na glasanje, glasala i otišla sada na posao. E, umorna je. Da, ona radi u restoranu inače, pa danas je... Danas je nedelja, pa je proslava verovatno neka. A mi idemo, nas četvoro, idemo... A mi idemo lagano posle na jednu kaficu. Zdravo Leo, došli smo da se pozdravimo sa Leom i Macom koju ne vidimo. Maca? Nema mace. I zdravo šunkice. Hej, čao. Hej, čao Milo. Halo? Reci ništa. Tato, bakica nešto lepo
sprema, šta to bakica nešto lepo sprema. Mmm, njam ja! Maco kut. Ćao, deda, čao, baba, vidimo se sutra, idem da vidim prababu i pradedu, čao. Evo, došli smo kod prabake, da je vidimo, jer je odavno nismo videli. Ajde da je kucamo na vrata. Tvoje nana. Ćao, nano. Ćao, nano. Aha, opa. Ovo? Eto vas imaj, kumba! Dve babuškice. Ovo su dve babuškice. Ćao! Hej! Ej, mil... Ja išu guali, tenaka. No, ma sepe ja. Poavut jakne, nano. Ar je supt majice. Ja. I ugraju se, cuk. Ima li koga? Ej, radite ću. Parde! Moja baka inače prati svaki vlogmas. Zdravo, baba! Zdravo, baba! Ona svaki dan prati vlogmas, tako da će pratiti i ovaj. Ona će biti jedna od novih vloga. Zdravo, bakice, kako si? Dobro. Si dobro? Drago mi je. Deda mi je deda? Deda nije tu napolje. Otišao deda. Otišao deda. Deda vam je jelka, baba. Nekog čujem. I evo ga, deda! Gde si, deda? Ti je Sava. E, Sava. A ti je bilo, ti je luk. Da, imam kapicu. Deda? Ja sam babuška. Pradeda. Pradeda. Sve će ona da ručkaš, ne nokliće. Da, baba je najveći protivnik dojenja do 6. mjeseca. Ovaj, već me pre 3 mjeseca pitala kad ću i dati malo plazme i mleka. Malo supice. Malo supice. Ajde ljudi, šta izvodite, 6 mjeseci čekate. Kako ja. Da ljudi? Čekate te 6 mjeseci da jede nešto. Evo, vidi. Prva ljubav zavoreo nema. Evo, tvoj tata malo je opičen. Baba, šta je to? Šnenokle. Mislim, ono, pite moga baterija, ali je... Ovo je nešto najlepše na svijetu. Idemo sada da slikamo sve unučiće na jedno mjesto i da ti pošaljemo. Eto. Šnenokle su ti 10. Savo, probaj šnenokle. A ko je to nama stigo? Ko je to nama stigo sa dalekog puta? Sad ću ja da je ukratim, pa ću te je vodi kući. Ja, sad si gotova, sad si gotova. Večera spavaš kod mene, pustite me. Doviđenja. Da. Vidite slušalice, vidite slušalice što smo ju uzeli, gledaj ju. Ovo je za avion sada, pošto smo beži. Nemoj da nam beži. Da, sad, a ljudi ne znaju šta znači klobarčina. Zdravo, dragi ljudi, navikli ste da na kraju skoro svakog videa moram da sednem ovde i nešto da kažem. Današnji dan nije ispao onako kako smo planirali. Naime, ideja je bila da ustanemo ujutru, da ja odem u teretanu u koju nisam otišla i onda da idemo na ručak kod Savinih roditelja. Međutim, jutros je Sava rekao od toga nema ništa zato što je njegova mama morala da radi. Tako da nismo otišli tamo, nego smo razmišljali šta ćemo da radimo, da li ćemo ići kod mojih ili ćemo ručati kod kuće sami. Naravno, mama je već pripremila
celo pile, tako da smo otišli na kraju kod njih, a iskoristili smo priliku taman da obiđemo baku sa tatine strane i baku i deku sa mamine strane. U suštini volimo da iskoristimo priliku svaki put kada odemo kod mojih, da odemo i kod baki i kod deke, jer znam da to njima mnogo znači. Penzioneri su svi i mislim da jedino što može da ih onako učini istinski srećnima jeste da vide nas, da vide praunuku, tako da baš koristimo priliku da često idemo tamo. Pošto mi često nismo kod kuće, ja uvek dam adresu kod svojih, zato što tamo uvek ima nekog da podigne pakete, tako da sam sada pokupila dva paketa i sada možemo zajedno to da otvorimo. Prvi paketić je sa stranice Deveruše. Oni su mi radili, sećam se kada sam se udavala, one ogrtače, kuma i mlada. I onda kada smo Sava i ja išli na Medeni mesec, imali smo one ogrtače Mr. Čehverović i Miss Čehverović za princezu Doroteu i njene roditelje. E, sada ćemo da vidimo što se unutra nalazi. Evo, ovako je spakovano i imamo jednu ovu lizalicu. Imamo jednu scrunchy gumicu. Izgleda ovako. Ovo je džak za poklončić za Doroteu. Evo vidite kako izgleda, mnogo je slatko. I vidite ovo, joj, preslatko je. Imamo svi. Ima Dorotea, Adriana i Sava. Tako da mi u suštini ne znamo šta da radimo sa poklonima. Zato što sada treba da nosimo odavde poklone tamo i opet da ih vraćamo nazad. Tako da smo se Sava i ja dogovorili da jedno drugo darujemo kada se vratimo. A što se Doroteje tiče, to sutra ujutru idem nešto da ih kupim. Zato što ni to isto, nemam pojma šta da ih kupim, šta kupiti šestomesečnoj bebi kojoj je trenutno daljinski najinteresantniji. Ali naravno moramo nešto da ih kupimo zato što tamo će sva deca otvarati poklone kako da ona ne otvori. Dragi naši, ova godina vam je dovela najlepši dar, vašu Doroteu. Želimo vam da naredna bude još bolja i da obiđete ceo svet. Da budete dobro, uvek budite divan primer svojoj ćerkici. Volimo vas puno i želimo sve najlepše, Natalija i Maja. Hvala puno, predivno je sve i ja vama želim apsolutno sve, sve, sve najlepše. Još dva paketića. Ovdje piše za mamu i tatu dok edituju Vlogmas, mislim da piše edituju, Vlogmas i vaš praznični dom. Jedan božićni jastučić. I ovdje piše za Doroteinu baku, zato što sam ja rekla da ćemo to poslati kod moje mame, pa je to poslala i poklon. Tako da ovo pretpostavljam da je stolnjak. Da, tako da ću ovo sačuvati i odneti mami. Ne znam zašto sam ponela, nisam ni videla šta piše, tako da ću ovo odneti nazad. Bilo je još jedan paket koji čekam, ljudi moji, od 4. novembra. Tačno, znači 4. novembra, to je skoro mjesec i pol dana, je trebalo da paket stigne iz Austrije. Naime, dve devojke su mi poslale neke čaše i šolje. A ja ću u opisu ovog videa napisati koja je to stranica u pitanju i sada ćemo zajedno to da otvorimo. Ovako se zove njihov brand i sada ćemo da otvorimo, baš me zanima šta se unutra nalazi. Sad ne znam koliko možete da vidite pošto je providno. Evo kako izgleda prva.
Ja, ovo je baš lepa. Sigurno znate, viđali ste ove klipove sa ovim čašama. Prelepo izgledaju, ali mislim da će morati nešto da leti. Morat će nešto da leti odatle, zato što nemamo više mesta. Evo, ovo je treća. E, ovo mislim da je slomljena. Da. Ovo je slomljeno, tako da, evo, da, staklo izlazi, tako da ću ja samo ovo da bacim. Nažalost, šta da radim? U transportu se verovatno to slomilo, tako da, eto, imamo dovoljno. 1, 2, 3, 4, 5 čaša. Draga Adrijana, hvala na poverenju i saradnji. Nadamo se da će tvoja omiljena pića sada imati još bolji ukus iz naših čaša. Čekala sam vaše čaše mjesec i po dana da popijem svoju maču. Tako da sigurno da će vrediti. U suštini to bi bilo to što se tiče ovog vlogmasa. Laku noć i vidimo se sutra.